Kampanja SOS protiv nasilja i broj telefona za prijavu nasilja koji je dostupan 24 sata 0800 350 036. Ne brinite, ponovit ćemo ga još nekoliko puta tokom ovog razgovora. Pokrenuti su da bi žene tokom epidemije mogle lakše da prijave nasilnike. Uvođenjem mera izolacije povećan je rizik za nasilje u porodici. O tome razgovaram sa Natalijom Ostojić, menadžerkom projekta Primena normi i promena svesti iz organizacije Ujedinjenih nacija Women. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste sa nama. Hvala vama na pozivu. Stalno pričamo o toj promeni svesti. Evo, jutro smo imali sa doktorom, kada je reč o vakcinaciji, o pridržavanju mera, upravo taj jedan deo razgovora posvećen tome. Kako je pandemija uticala na ono što vi radite? Pandemija je značajno uticala, dakle, na ono što mi radimo, u smislu da je uticala na, pre svega, pružanje usluga ženama koje se nalaze u situaciji nasilja, uticala na naše partnere, ženske nevladine organizacije koje su tu na prvoj liniji pružanja tih usluga. Kao što ste vi napomenuli u vašoj prvoj rečenici, zapravo uticala i na neke povećanje rizika od pojave nasilja u porodici zbog svih tih silnih mera i promene situacije u kojoj se nalazimo, ekonomske nesigurnosti, zatvorenosti, došle do prekida međugradskog saobraćaja. Dakle, žene su bile u manjoj mogućnosti da potraže pomoć u nekim gradskim sredinama, da se obrate specijalizovanim institucijama koje im pružaju podršku. Te u tom smislu jako je značajno zapravo bila ta promena načina rada i omogućavanje njima da se u bilo kom trenutku u kom su one u mogućnosti da se obrate za pomoć, obrate za pomoć i da ta pomoć njima bude dostupna, kao što ste rekli, 24 sata, 7 dana u nedelju. A kako mi se nasilju reču? Uglavnom je u pitanju, dakle, fizičko nasilje ili psihičko nasilje, te u tom smislu zapravo ta zatvorenost i izolacija u kući, gde smo svi zajedno zatvoreni i dolazi do povećanih tenzija, dovodi do eskalacija, a istovremeno, dakle, imamo smanjenje prilika da se obratimo za pomoć. U tom smislu, Agencija Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena podržava nevladine organizacije koje pružaju usluge ženama žrtvama nasilja i jedna upravo od aktivnosti jeste ta, gde skrećemo pažnju zapravo da želimo da dođemo do nulte tolerancije prema nasilju nad ženama i želimo da sve žene znaju da usluge postoje, da su im dostupne i da je zapravo najčešće taj prvi korak koji treba da učine jeste da pozovu ovaj broj telefona 0800 350 0036 i da ih sa druge strane žice čeka i uz stručne osobe koje će im pružiti podršku u čitom procesu. Da li ih javno mnjenje, da li ih društvo, da li ih komšiluk, da li ih rodbina podržava u tome i ohrabruje? To zavisi od sredine do sredine, nažalost. Mislim da smo mnogo toga uradili u posljednjih 10-15 godina, da je došlo do određene promene svesti, ali ovaj naš projekat koji se bavi promenom svesti, mi smo svesni istovremeno da je svest nešto što se najteže menja. Potrebno je imati ovakve kampanje, potrebno je širiti informacije, potrebno je da ne dođe do što šireg broja ljudi, ali ponašanje je nešto što se, nažalost, najsporije menja. Znači, dok mi svi ne shvatimo zapravo da ne treba da zatvorimo jedno oko ili jedno uho, ukoliko smo svesni toga da naša komšinica trpi nasilje, već treba da joj se ponudimo da joj pomognemo ili da joj nekako damo informaciju koji je to broj telefona koji nam može da pozove da traži pomoć, dok ne dođemo do te situacije kada smo svi negde tog stava. Ali kako kada, evo, i u javnom životu osobe koje su se usudile da progovore o tome što se dešavalo pre 5, 6, 7, 10 godina nisu naišle na razumevanje svih članova našeg društva i pripadnika? Pa ja bih rekla da su naišle, što je, mislim da je fenomenalno, da su ipak naišle na veliku podršku pre svega lica koja su negde prepoznata u javnosti kao, da kažem, u svojim oblastima kojima se rade. Ipak su one dobile podršku i svojih kolega i profesora sa fakulteta, koliko govorimo o Mileni Radulović i čitavom njenim koleginicama koje su prijavile, jeli, da su bile žrtve seksualnog nasilja. Uvek će postojati ti glasovi koji su, na sreću, ja mislim, u ovom trenutku bili ipak malo tiši, koji im ne pružaju podršku. Ali mislim da je ipak značajno da je postojao taj čitav jedan talas podrške koji je usledio i zapravo podrške njima što su se usudile da iskorače i da javno kažu. A koliko smo daleko realno još od te nulte tolerancije? Još uvek ima takvih glasova? Ja mislim da ne postoji niti jedna zemlja na svetu koja, u kojoj vlada nulta tolerancija u smislu vrednosti društva i ono što je negde socijalna norma, društvena norma.
Tako da ne bih znala da kažem koliko smo daleko, ali ono što je svakako značajno da ne treba nikada prestanemo da radimo na tome, da je to jedan kontinuitet i da neprestan rad na promeni normi i svesti je ono što će dovesti do nekog u nekom trenutku do toga da smo svi mi za protiv, odnosno nasilje. U našoj zemlji silovanje je definisano i prepoznato kroz upotrebu sile i pretnje. Šta bi trebalo da se uradi da seksualno nasilje se prepozna i kao svaki čin seksualne prirode koji je protiv volje, je li tako, ili mimo pristanka žrtve, drugim rečima? Krovni dokument negde koji zapravo definiše razne usluge i politike u ovoj oblasti borbe protiv nasilja je Istanbulska konvencija, to je konvencija Saveta Evrope koju je naša zemlja potpisala i kojoj je naša zemlja pristupila. Prošle godine je objavljen prvi nulti izveštaj Grevija, odnosno komiteta koji prati sprovođenje Istanbulske konvencije, i jedna od prvih preporuka je ta da taj član zakona treba da se izmeni, jer on nažalost nije u skladu sa standardima Istanbulske konvencije. Dakle, ono što je neophodno jeste da se naš krivični zakonik izmeni i da silovanje ne bude definisano samo kao čin koji podrazumeva upotrebu sile, već koji podrazumeva zapravo nepristanak. Dakle, sve ono što je jasno da ste vi niste pristali na taj čin, jeste potpada pod silovanje. Iz različitih motiva, pa iz pristanka zbog posla, zbog radnog mesta, na primjer. To su sve mogućnosti, zapravo suštinski je to što vi nikada ne znate kako će, uglavnom govorimo dakle o ženama, kako će žena reagovati u tom trenutku. Dakle, postoje žene, mislim, koje ne mogu da, koje će biti u šoku, koji iz šoka neće reagovati, koje se neće braniti, ali je jasno da one na taj čin nisu pristale. Dakle, ono što je neophodno da silovanje bude definisano kao jasan i glasan, zapravo da podrazumeva, ukoliko govorimo o silovanju, da je pristanak nešto što ulazi u definiciju ovog krivičnog dela. I čini li se da takav čin ne zastareva? Jeste. Da, tako? Da li je naša javnost svesna, da li su žene svesne toga, da iako se nešto dogodilo? Mislim da javnost nije svesna i to upravo vidimo iz reakcije negde šire javnosti na ovu situaciju koju smo imali u januaru, gde je negde najčešći odgovor bio taj šta su čekale 7 godina. I tu postoji jedna još druga stvar, a to je nerazumevanje, kako da kažem, čitavog tog sistema i podrške koji je neophodan žrtvi da bi ona izašla, iskoračila i rekla ja sam bila silovana. Ja sam bila spremna. Jeste. Tako da ti mehanizmi još uvek nisu u potpunosti na mestu, nažalost. Pričamo o ovoj važnoj temi i dalje, naravno, i upućivaćemo apele. Da ponovimo još jednom broj telefona, dakle 0800 35 00 36 D. Sve žene mogu da prijave bilo koji oblik nasilja. Jesi. Dakle, 24 sata, 7 dana u nedelji, naše koleginice iz organizacije Fenomena su im dostupne, tako da mogu da pozovu u bilo kom trenutku u kom se osjećaju da su spremne da potraže pomoć. Hvala vam najlepše na gostovanje. Hvala vama.